Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, dobrodošli u novu epizodu emisije Zdrava generacija. Po prvi put, to jest prvi put u emisiji imam dva gosta, to je ekipa benda Rimljani te doma. Ceo intervju pogledajte nakon intro. Idemo na intro. Pam! Intro. Nova generacija i predstavlja sirotinju. Pusti me da šaka, zašto budiš pre životinju? Alo, sine, imaš li ti pamet? Život ti je tragedija, zajebala Hamlet. Kao što sam rekao pre intra, ovdje sa mnom je ekipa benda Rimljani te doma, tu su Benjamin i Peca. Pa pre svega, gdje si ekipa, kako je? Evo, i tebi. Šanse, dobro, sve, cool. Ovo nam je, ja mislim, prvi intervju prvi meni na televiziji, na YouTube kanalu. Česti to. Hvala puno. Također ono kad su te zvali telefon. A dobro, to je lakše, ja sam tako rekao, da može to da te mogu da se sakrije, znaš. Da ne vide zaliske i to. A dobro. I malo se malo debilo. Ali ovo je prvi put, tako da meni je dobro. Da, zapravo tehnički jeste prvi put. I prvi put kao band, prvi intervju kao band. Tako da. Imamo još jednog tamo teroristu. Da. Navukao je majicu preko glave da se ne vidi. Dobro. Publika ovdje u Beogradu i u Srbiji imala priliku da se čuje na ovogodišnjem Belgrade Beer Festu na Alternative Stage, koji radi Sabirin Centar. Pa, pre svega, zanima me kakvi su vaši utisci nakon nastupa. Mislim, imali ste vremena da saberete sve utiske. Pa, iskreno, nismo očekivali takav odaziv publike. Nismo očekivali takav dobar odgovor od publike. Sa nama su zajedno odradili zapravo koncert, tako da stvarno, po meni je to, da, bila šutka. Čak su neki ljudi i pjevali. Neki ljudi su čak i... Pa da, zapravo. I stvarno, sve savršeno. Kad bi svaki bio takav, bili bi, ono, super zadovoljni. To bio prvi nastup u Srbiji? Pa nije. Nije? To nije, bili smo na Božidarcu davno. Da, ali tad smo bili u drugom formatu i svirali smo malo drugčiji. Srž benda je bila tamo i nešto slično se desilo, ali ne, ovo je zapravo, ajde kažem, ovo zvanječe prvi Srbiji. Da, Marko Konja je primjer rekao, pitaće vas unuci gdje ste bili, što niste bili tog dana na koncertu Rimljani te doma. Ja sam primjer čekao sve vrijeme da slušam Neleta Karelića, ono kao da čujem jednom bar kako zvuči Zabranjeno pušenje kao Neletovo. Iako je bio mnogo dugo mi bio tu, je tako? Da, i onda sam slušao, ja sam bio ovdje na Alternativu na vašem koncertu, bio fazonu, Nele, Rimljani. Hvala. Zašto baš Rimljani idete doma? Mislim, to bi negdje na našem bilo Rimljani idite kući, pa, tako? Namjerno je pogrešno, to je zbog onog... U stvari, trebalo je da bude još gore pokvarno, samo što bi onda baš izgubilo svaku formu. Kao ono, znaš, kada u Pythonovcima ovaj piše po zidu, Romane Semund Domus, i prolazi čuvar i kao, što to radiš? Kao, pa ne, nisam ja. Koji je prvi padež od Rimljani. Kreće da ga ispituje deklinacije. Tako što je vjerovatno danas zanimljivo samo onima koji su imali latinski u školi. Ja sam imao latinski, ne do Bog nikom. Uglavnom natjera ga da ispiše kao, aj sad evo ti četka i napiše sad Roman ite domu. Kao preko cijelog zida, ujutru dolazi sljedeći smjena stražara i zatiče ovo kao se crni zidom. Se <nakon. laughs> A bila je dobra stvar, mi smo zvali prije toga Mamurlu, taj Srž benda. Dobre. I imali smo onako, bilo je 4-5 Mamurluka i hangovera i tako. I uvijek izgubili smo se nekako u tome. I onda smo se mi sjeli i bukvalno smo par dana pred nastup u Širokom Brijegu. Da, prošle godine smo došli, ajde idemo smisliti neko ime. I onda smo mi taj nastup prošle godišnji na Ves Hercegovinu u Širokom Brijegu odradili kao Mamurluk. Ko se crta Rimljani te doma. I tako nekako nastavljeno. Razmišljali smo, moram da prenosu stavno, razmišljaju o tome. Treba da bude nešto što nam zaista opisuje. Budući da smo izabrali ovo, znaš kao, razmišljao sam o tome što bi mogao da sadrži što više besmisla o sebi. Ovo je bilo savršeno. Ne bi nas opisalo. Evo, fascinantna stvar je da svi mi mlađa populacija benda, da, i mlađa publika. O kome govoriš? Znači imam sad da godiš šta? O sebi. I o sebi i o njemu ili samo o sebi? On spada u srednju. A ima to stariju. Pošto sam srednji godina mogu da spada u srednju. On nam je tata u bendu, zajedno sa Kurčubićem. Nije čime da će. Kurčubić. Prvežno ime, prezime, ali dobro. Ne može da kaže čin, izašto osim ovdje. Samo kad je ono pitanje mora da kaže. Izvini, Slavnici. Dobro. Hercegovac. I ovoga...
svaki, svi su zapravo, prvo od Širokog Brijega, pa od ovih sa radija i od nekih malo ozbiljnijih ljudi koji se bave muzikom, kad smo rekli kako se zovemo i kad smo se najavljivali, svi su bili oduševljeni. Ja sam ono u fazonu... Nekako kuma... malo bendova ima tako kreativni imena danas. Pa... Nekad je to bilo, mislim, ono kao tokom Novom Talasa i to, kad vidiš kao su svi bendovi su imali tako ta kreativni imena. Pa... Bio je jedan Talasic, ono kao nekog ranog hipsteraja. Sjećam se kad bi bili, kad je Kumicijeva grupa nastala, svima pod bili su bendovi koji se zove Drže ribice, sjećam se. Ali ne, i onda su svi stali... Ima trako Jackie Chan, taj mi obječan. Da. Ima bend, zove se Multietnička atrakcija. Znam, Damir Mali, Demir. A on je bio samo Stanković. Koji još dobar, najbolji, i meni najbolji, ipak Zli kablovi. Zli kablovi? Da, kad se znači za bend Grbave Tang? Hej, oj, ja, Zli kablovi, kad sam došao prije Grbave Tang, nagradi bio... Pozdrav sam Mijan Draga Stošića. Poster, ja mislim da je bio Fleet No More's tribute. Zli kablovi, savršeno. Ali uglavnom, da. A moj strici ima punk band koji se zove Uvoleže iz Japatka. Kako? Uvoleže iz Japatka. Meni je ime prvo bilo onako... Pa, jesi bio reflektor mnogo? Koga? Tebe, tebije. Da ga pomerio malo nas. Pristajem za sad. Dobar. Ja sam ali vratit ćemo ako napadne. Već da. Četvrti, peti put pričamo. Deset već. Da. Dobro, stani. Pravac kojim idete muzički žanr, to punk neki, nije. Evo, sugerišu, nije. Pa nije. Pođemo. On inače... Koji je muzički žanr koji se bavi? Sjedi. Ćao. On je stručnjak. Znači, žanr... Ima prezime, da, ja sam Joja. Joja? Kaži prezime. Nije, nemam prezime, kao Šer, znaš, to je samo Joja. Ne, treba se cenzurirati. To je Joja, kao Bora Čorba, Mele, to je Joja. Prezime mu se treba cenzurirati. Dakle, žanr koji sviraju Rimljani IT doma je Cmurtafurt Punk. Eto tako. To je žan, to je ono što je. A to je? Pa da, to će dalje meni. Ajde sjedi. Jer on nam je stručnjak za te žanrove i on se bavi više tom tematikom. Nekako nam je žanr, pa koketiramo. Koketirate? Da, to je, ja bi to tako nazvao. Imati saksofon i violinu, to nije baš nešto uobičajeno. E pa, pa nismo mi uobičajeni. Da, ali to je punk saksofon i punk violina. Ne, ali meni je onako, završio sam osnovnu muzičku za saksofon i ono kad sam gledao jedan gdje sam vidio saksofon i u bendu Ajne Štajdokar kod Ivana Ivanovića. Ali dobro, ne mora da bude to je ono što daje glas u trolovima, ne? Mislim da. Bravo, ja, bravo. Ne. Ja i ona smo... Nije pratiš, da. Ne mora to da pričaš na glas. Pa naš Beni. Ponosni smo neki. Da, ska, pop, rock i malo, imamo malo punka. Ja bih to sve nazvao tim Cmurtafurt punkom, pošto je to neki konov pravac u kojem smo mi odlučili ići, tako da, to je to. Ono što sam da pitam, ima dosta punk bendova, mislim dosta. Nekad ih je bilo više, održali su se ono kako vidim Goblini direktori, Kud Idioti su bili jedan veoma kvalitetan bend u Hrvatskoj. Pa koliko... Jeste imali neke uzore u stvari kao u samom stvaranju muzike? Ne znam, ono, pa, nekim drugim punkerima. Pa jesmo. Mislim, kada se preslušaju naš stil pjesama, otprilike najsličniji od tih punk rock bendova koji su je jedan bend koji ja mislim niko ne zna osim mene na ovim prostorima, to je Zebrahead. Da, s njima smo baš slični, ono, sličnost je po reke frapanta. Pa samo nemamo repera, ja bi repao, ne znam repat, recitiram. Zvučim kao Šerbeđe, ne? Kako je? Ali da, to je taj kalifornijski punk rock, nekako su mi oni bili idol. A mislim da i bumljar, on makar on ima čudan, iako on je sav čudan. On je još čudniji, a Peca je najnormalniji uz violinu. A ti? Pa... Pošto sve pesme koje postoje u bendu Rimljani IT doma i svu muziku pravi ovaj divni mladic sa moje desne strane. I onda ovaj, kad neko pita koji mi muziku sviram, kažem Benijevu, pošto stvarno nemam pojma, ovo nešto liči u Green Day, pa je Green Day sreo hladno pivo, pa se hladno pivo krenulo, onda tu zajahala U grupa, pa su oni spali, pa se pojavio... Sandra Afrika, mo pa sad... Ja, dobro, ali obično to kad pravi ljudi tako te razne mešanje, to baš zvuči onako što bi rekao Rambo, modelska kofonija, svega i svačega.
Ovo baš nije. Nije baš tako kakofonično. Pa ne, baš je prilično kakofonično. Hvala, kakofonično. Evo. On se bavi kakofonijom. A, on se bavi kakofonijom. Dobro. Da, kada neko kaki po gramofonu, je tako nešto. Ili stvaranje zvuka koji sliči kaki. Pa dobro. Znaš, kad dođeš u neki godin, mnogo razgovora... Zatr si ti snima. Mnogo razgovora ti se zapravo bavi kakom. Evo, drugi reći da potvrdi. Dobro. Ali da, ima tu svega i svačega. I tekstovi su nam, onako... Neuobičajeni. Neuobičajeni, dosta. Da. Ali, vezano za... Tekstove pišeš ti? Da. Ali normalno ja odatak tu sve... Odatak inspiracije. Ne, odmah da kažem, on piše tekst. Tipa, odatak inspiracije za prostatu. Osim za ima veće... Ne, ne, čekaj, odatak inspiracije za prostatu. E, prostatu je napisao svoj isti. Dio Mandić. Mandić, dobro. A svoj dio sam ja napisao. A odatak inspiracije? Benjamin. Odatak inspiracija? Da. Pa iz... Pa mama, ako čuje, izmislio sam. A ne, čan se, iz Osijeka. Iz ličnog iskustva, osobnog ličnog, tako da, otprilike su sve pjesme. Tako da, ličnog iskustva. Da. Ove, 80-ih smo imali te neki novi talas u muzici. Bila je čitava ekspanzija raznih rock, punk bendova. Da li mislite da ćete možda doživjeti danas nešto slično na ovom talasu? Pazi, on je tad imao 10 godina, tako da će ti on bolje odgovoriti. Pazi, pitam se baš šta možemo doživjeti. Ništa slično se nikad neće desiti. Misliš? Pa ne, ljudi se ne zabavljaju na isti način, ne žive na isti način, ne slušaju muziku na isti način. Nešto drugačije može da se desi, ali jedva čekam da vidim šta će se dogoditi. Iskreno te kažem. A jel mislite da je rock'n'roll umro? Da je propo? Da je... Pa nije. Rock'n'roll je samo jedan stil zabavne muzike. Možete se li ovdje... Moram sam to da kažem. Rock'n'roll nije umro, ali na aparati. Ali, tad je rock'n'roll najbolji. To piše i u knjizi iz muzičkog zabavne. Šta? Zašto, rock'n'roll je jedan stil zabavne muzike. Dobro. Mislim, to što se rock'n'roll u našoj zemlji ima taj status koji ima... Ima taj buntovni status. Ima. Ne, nema, buntovni status ima hip-hop. Ali ovaj, problem je u tome što, znaš, rock'n'roll je pripadao nekoj gradskoj raji nekim ljudima koji nisu bili kulovi 90-ih. E, 90-ih kada je sve otišlo... Ne psova, tamo ne treba. Ta muzika koju smo slušali je nas, ne samo da nas je definisala, nego je bila najočiglednija stvar koja će odvojiti nas od njih, a u životu uvek postoje jasen dem, ono kao pesma Pink Floyda. Si ti prdmo? Ne, zašto bih htio? Ko sam osjećao sam? I jednostavno odvojila velike grupe ljudi, znaš. I zbog toga rock and roll zauzima mjesto nečega što je fino i kulturno kod nas. A usput imao si i tu direktivu iz nekog vremena, to ima i politike čak. Nama nije bilo suđeno da imamo jazz i rock uopšte. Da. Znaš, nego u nekom trenutku kada je Tito rekao Staljinu istorijsko ne dostigla, ljudi su jednostavno morali da zapate ovdje rock i jazz. A opet naravno među gradskom rajom. I to je onaj razlog iz koga je zapravo rock cool ovo. A što se tiče toga koja je muzika bolja, zavisi, dobar rocker je bolji od lošeg rockera, a i od lošeg folkera. A mislim, znaš kao, ako i u narodnoj muzici imaš... briljantnih momenta. Dobro, ali ajde, ne pričamo o narodnoj muzici kao, tipa Tozovac, ne pričamo o narodnoj muzici tipa Tozovac, tipa Miroslav Ilić itd., nego ovim narodnjacima koji ne su zamenili... Ne brini se, i tada je bilo isto, tad si imao isto, samo što nije bilo YouTube-a. To je bilo mažnjavanje muzike mnogo lakše. Da. Recimo imaš Arrivederci Roma u jednoj pesmi i tako to. Imaš dosta meksičkih pesama obrađenih kod nas. A rockeri mi također nisu mnogo daleko od toga, sve je isto. Ti ja nikad ne bi posudio nikog riff. Da, ovaj... Nikad, da, nije imaš You Want To Be My Baby u jednoj vrlo popularnoj rock pesmi. Ovaj, mi ovaj ošto ne krademo i naše pesme su sve potpuno autentične i ošto ih ne možete naći na YouTube. Nigde. Nigde drugo. Nigde malo ljuče. Možda, ali... Možda! Sugest, slučajno neka sugestija da je bilo. Sve je to normalno, ali... Da, pa dobro, to si radilo i... Sad ne, zašto si mi navukao sad da pričam pametne stvari? Možda sam mislio da ispadnem kreten, Ne, ja sam pametan. Vjerovatno i ja sam ispao kretan samo na taj način na koji sam mislio. To je namjeravao, da. Dobro, ne znam vidjeti. Ovo je dio kad ljudi prebace na YouTube-u dalje. Da, ono je kao pomenu kanal. Pa sam ušao kao onaj tip sa onim glasom.
koji priča ono protokosmosu ili tako nešto. Slično je zvučalo. Sljedeće pitanje. Zaključak je ipak da količina antimaterije nije bila proporcionalna. Moj zaključak. Materije u trenutku. To je dakle, Benjaminov zaključak. Da jeste rock and roll, kako kaže Joja, na aparatima. Nije umro. A punk? Nikad. Pa punk je ne na aparatima, punk je već da se isključi da se umjesto toga usisavač, da se usiši soba. Ali tu je punk. Čekaj, ali zašto misliš da je tako? Zato jer je pre skupo danas se baviti kad ljudi ne konzumiraju toliko koncerte, nije im toliko... Ne, samo sad. I nema toliko, ne, mislim, opet je i tu bitan faktor zarada normalno. I rijetko ko se odluči baviti time. Znači, samo to da zaključim, jeste rock'n'roll je na aparatima, ali tad se stvara najbolja rock'n'roll muzika. Meni je samo žao jer postoje masa odličnih rock'n'roll i punk bendova, koji jednostavno nemaju priliku doći do izražaja. Ima i stvarno jedan mnogo dobri bendova. Mislim, pazi, ovo malo prije, to je istina, a sad to je objektivno, subjektivno. Ja nisam čuo ništa, osim toga kad sam slušao u mojoj kući, ja sam prvo drugu vrstu muzike osim. Znači, roka čuo sa 19 godina kad sam počeo da se bavim ovim vrlo profesionalno, to je sa 17 lažem, ajde. Ali ono sam mi raspisivao. Sam ono kao što je repertoare, kao na papir, dođem tamo u kafanu, ljudi me gledaju, izvodim pult. Žanka, davno je to bilo, nebitno. Ovo, hvala Bogu, pa sam čuo sve i sva što čovjek je pametan, onoliko koliko jezika govori, pa usvače me, jel tako? Ali nekako sam ostao glup i dalje, kao noga, ali dobro, nema veze. Ima mnogo dobrih bendova. Ali problem u tome što nije problem, sve ide tačno kako treba. Evo, ljudima je već usadilo da slušaju tri ista benda svake godine da. Na istom mjestu, sa istim tim pjesmama. Isti raspored je... pjesama. Baš bez veze. Zvrte to. I znaš, to je neka... ima tu raznih stvari, ima tu i srpska, srpska ljubav prema građenju, i ograđivanju, i klanovima, i svemu i svačemu. Nema pojma što tu ide uglavnom, ali znaš koliko je mnogo dobri bendova koji niko nikad nije čuo. Fenomenalni su. Na primjer, Rimljani ti nam odličan me. Odličan, da, odličan me. Fini momci, znaš kako fini momci. Su odlična jedna. Znači, odličimo. Prvi album gotov, drugi album na putu. I drugi album svi radimo, tako da. Ali Beni sve piše. Čekaj, vi ste Rimljani te doma. A vi ste Rimljani te doma. Da. Izvinite, ti sam nas predaznao. Može auto, može auto. Izvinite, što nemam adekvatnu toaletu. Kad sam iskri, kod adekvatne toalete, pazi, pušao sam iz kuće u papučama kao što si ti došao i uhvatio sam se na vratima, rekao Pecović, pa zobao sam patike, majko mu, to se tu nas. Stvarno izlaš kod generik. Pa ja sam opušao. Znaš, ne, moj sam potrebno kod babina sisa. Moje prašine sa asfaltom, imaš ovdje šakle. Ode, ajde. Sjedni peci. Dobro. Ajmo sljedeći. Imam mnogi koji smatruje, ja to da... Ti kažeš da je hip-hop ima tu buntovnu karakteristiku. Pazi, ne, nešto što sam ikad slušao, ali vidim da je to ono što je nekad bio i punk i rock, da je tu srž tog duha rockerskog, da su oni poneli sa sobom. Jer sad hip-hop je stigao u svoj komercijalni procvat, tako da je sve i tamo otišlo. Tamo gde ne treba. Tamo gde ne treba, da. Dobro. Ali dobro, mnogi smatruje da dok je rock'n'roll kao bio taj neki mainstream, tipa 80-ih, pa i 90-ih bila veoma jaka rap, hip-hop scena, punk scena, da je omladina bila drugačija, da je omladina bila buntovnija, da je imala više buntu u sebi. Da, sad su pasivni. Zavarali su se na drugi način, znaš, nisu imali... Dobro, ne. Ja se sjećam vremena pre mobilnog telefona. Dobro. Ja bih volio da sam živio vremenu pre mobilnog telefona, bez da se sjećaš vremena na piramidi. Kad sam tražio broj nekoj devojci, ona mi dala, ona mi je rekla, ne, ja ću tebe da zovem. Zvala me na fiksni, javila se moja mama. Ona je rekla, nađemo se na terazijima u petu i sve do kuće svirao, pogledam, ja jebate, nemam pantalone, sure, ja te zakasim sat vremena, nikad više nisam vidio. To je naš kao neki drugi svet potpuno. Mi smo se nalazili u grupu. Da nisi imao vremena da joj javiš kao kasnije. Ne možeš da javiš nikome ništa. Kada hoćeš da izađeš sa društvom od 20 ljudi, to nalaženje na česmi terazijama traje 2,5 sata. I dođeš ono tamo, pa kad dođe neko drugi kaže šete brajde, vi malo čekajte ove što kasne, pa onda idemo dalje. Znaš. Ljudi su jednostavno više pažnje posvećivali svakoj informaciji na koje nalete. Recimo i u srednjoj sam imao, dobili smo jedan list sa nekim solom od John Coltrane. U Stankovicu. Neko je donio jedan list kao s Coltrane u solo. Paralova se. Mi smo ga transponili u 12 tonaliteta. No, kao izmasakrila je gruzuži popreko zapatili ga napravi. I onda od jednog dana dobioš sve.
E, pazi, moje generacije to bilo kao malo snalazimo se sa tim. Ali ako si ti odrastao u situaciji da ti je sve pod rukom, jako ćeš teško uspjeti da naučiš kako da posvetiš pažnju nečemu, da odslušaš CD od početka do kraja, što smo mi morali. Slušaju se pesme nekad su slušali albumi. Čekao si cijeli dan da čuješ da vidiš izlazak se sastojao iz toga da ti izađeš na koncert i da se zezaš tamo. Nisi mogao, ako bi zabao kući, nisi imao mnogo načina da zabodeš. Mislim, okej, imali smo poneko imao Commodore kući, ali to baš nije bilo pretjerano zabavno. Znaš da sediš i da pikaš na princa na Commodore. Ne znam što je to. Commodore, Amiga. Znaš što je Commodore? Prakompjuteri. Prakompjuteri, da. I praigrice na njima. Da. Ekstra cool. Mi smo odmah imali sve moderno. Da. Ti koji si godišće, Benjamin? A 93. A, dobro, mlađi ste. I ovaj, znaš što, bilo normalno da izađeš sad ovaj pa na koncert, pa na pljeđu, pa kao ono... Se čuju, ja, mladi sam. Ti pogledaš onaj Secret World od Peter Gabriela, vrhunsko remek dela muzike, i sad pomisliš, jao, vidi kako su ljudi nekad cenili koncert, ma jobra, kad prikažu publiku, ona prva tri reda, nemaju pojma o čemu se radi, oni su izašli subotu uveče u tu koncertnu dvoranu, koja ovaj nedelje Peter Gabriel su operaju. Što se tiče bunta samo? Što se tiče bunta? Nema toga. Niko se više ne buni, ništa. Je, ali vidi, ja sam pokrenuo jednu... Imaju bunt na način na koji je s njim je serviran najčešće. Jel misliš da je pogrešno serviran bunt? Nekom se čini da je danas serviran bunt na to da se dokazuje na pogrešan način sloboda. Znaš, kao ja imam skupo kola, ja imam skupe patike, ovo ono. Ali to su nebitne stvari. Ne, predstavljaju kao ali, bitne kroz razne Matrix ove... 3. Nisam gledao Matrix. Matrix trilogija cijela je genijalna metafora jedna, treći deo bi još imao cijelo film i treći deo je najbolji od svih. Treći deo govori o tome što je to zapravo lažna sloboda, to ono kad ti misliš da, je, da si ustavnik i da imaš slobodu, to je samo jedna od ponuđenih opcija koju ti neko ponudio koji se ti izabrao. I to se uglavnom događa sa buntom danas. Postoji pravi bunt, ali to nije onaj koji ćeš vidjeti na prvu da izgleda kao taj. Dobro, šta za tebe predstavlja bunt? Kad ne promijeni pelene. Čekaj samo. Kad si me našao, da? Nema bunta danas, niko se ne buni. Misliš da nema? Jer šta da se ja bunim? Ima ovako, znaš što je... Pa, meni ovo okay, kemije. Znaš što je danas recimo okay, ređe? A ne mislim, tako svi razmišljaju. Šta mene briga, šta ne znam, radnici da, ovdje nisu dobili plaće. Niti ja tamo radim, niti ja. Mislim, to nije moje mišljenje. Ali ja mislim da je više umreženo od neko drugo. Mišljenje u fazonu da čuti ne talasi, bolje ti da ne pričaš, to. Bolje ti je pali napolje. To važi unutar svih socijalnih grupa i onih koje su kao buntovne grupe, unutar njih također važe ista ta pravila, nemoj da talasaš u odnosu na svoju grupu. Idi i gledaj glupe europske filmove ili ne, neka ti se talasi... dopadne film sa Sundance-a, mora ti se dopadne. Znaš kao, budi vegan, pritom, vozi biciklu. Nebitno, svaka... grupacija ljudi ima svoje kliše i norme forme. Kad si van svega toga, onda se pun. A danas je jako teško biti van svega jer je sve prisutno. I sve pomalo, svi su razvučeni. Ne postoji neka velika grupa. To je zbog dilatacije. Ne postoji velika prostor, grupa mlada. Ne postoji velika grupa punkera. Ne postoji velika grupa rock'n'rolla. Ne postoji velika grupa nečeg drugog. Nego je to sve razlučeno na milion drugih. Da li ti ko dao pravo glasa? Samo me to zanima. Ne, postoji ogromna grupa svega. Nego punkere boli bulje, znaš. I rockere boli bulje da li sad imaju 100 miliona followera ili 50 followera. Misliš na ove rockere... Da, mislim da... Da, boli bulja, ono, pa svi sjeste. Nemaju tu potrebu, znaš. Mene to par puta zabrinulo, bo što se osjeća moće. Nema, i u tome, ali imaju, u stvari imaju isto mnogo, ako hoćeš. Zato što da ih nema mnogo, ne bi došlo 100.000 ljudi na neki koncert na Beerfestu, razumeš? Sigurno ne bi. Znači 100.000 ljudi još ogleda neko. Pa neki imatori punkjer, ali kao 100.000 ljudi još ogleda. Jeste, ali je bi ovaj godin bilo prepuno na ono kao Keltima, na... Na Keltima je prepuno, znaš što Keltima neki pop rocker, znaš, ali Goblin. Ali Sixpack koji je svirao u 2:30 ujutro, bilo je sve krceto. Ljudi su ostali i baš je objavio i na... Pa dobro, ovaj je objavio i Sixpacka, rekao je da je baš i on tu temu se dotako i rekao je da mu je da je jako ostao iznenađen koliko zapravo ljudi i dalje sluša punk. Ali jednostavno, to nije prisutno, to nije više ne, cool, to više nije ovo to. Čini ti se da nije prisutno, zato što nije prisutno u sebe prostoru, kao. Pa to, nije znaš cool. Kao, super je to, super je 1000 followera, ali također super je 1000 ljudi uživo. To nikad neće izgubiti. Da, znači kada bi birali između
milijonskih pregleda na YouTube-u, kogak ima ove sve komercijalne stvari. Čekaj, kako misliš milijonskih, pa ne milijonskih? Pa kaj, nije uvaražno tako. Ili milijonski, kakvi su milijonski? Miljuni, miljoni. Miljoni. Milijonski. Ne daj mi, ne daj mi sekire. Ovo režemo van. Ne daj mi sekire. Ne daj mi. Pravo, greška u govoru. Morao sam da je snimim malo pre. Tražio sam nekde gumenu kokošku koja mi ga udario da prolazi kroz kadar. Ali nije bilo, ali sam onda video sekire, a možda bi baš bilo overkill. Znači, samo da kada, kada bi birao između milijonskih pregleda na YouTube-u. Dobro. I da se vrtimo na apsolutno svim radima, jo, a da na koncertu nas niko niti ne isprati. I da biramo između koncerta gdje su došli ljudi, gdje su stvarno ostali i gdje su takvi bili kao kakvi su bili, izabrao bi uvijek prije i 50 takvih ljudi. Ako mi zabavimo jednu osobu, meni je to dovoljno. Tako da ne opterećujem. Taj pristup se meni sviđa, tim pristupom se uvijek ja volim. Ako ima jedna osoba, ona kao koja... Iza jednog kao za milijon. I ako mu izdržiš dovoljno dugo to da radiš, to ne može da prođe bez rezultata nikad. Ali eto, rekli se da kao nema, u današnjoj omladini, da nema bunta. Da li vam se čini da ima bunta, da samo ne znamo ni šta je to? Ni kako se to koristi? Jer smo rođeni 2001. pa nadalje. Za početak, ne znamo... isključi TV i nemoj da kupuješ dnevnu štampu. To je u startu onda. Čekaj, ali kako da znaš šta se dešava u svetu? Pa da li ti znaš šta se dešava u svetu? Ja nemam pojma. Pa, ja ne znam. Ko ti garantuje da znaš ako pratiš te... Može da imaš, hvala Bogu, internet, možeš da isfiltiraš na tako dobar način. Ali isto je? Nije. Kako nije? Nije, zato što možeš da biraš i izvore. I sve te dnevne novine imaš na internet portalima. Jedna vest prođe. Imaš tri agencije koje pružaju sve vesti koje preuzimaju svi ostali portali. Da. Tanju, Beta. Možeš i da ih izbjegne, možeš dobiješ da svjedoče iz prve ruke, kad je u Turskoj bilo, bili su nemiri pre 2-3 godine. Nijedna agencija nije objavila da mene stiglo iz prve ruke preko prijatelja koji su bili tamo. Snimak, tamo ili ima ljudi na ulici koji nemaš. Znači, ne možeš spriječiti vest da se širi kako treba drugo. Možeš naučiti o izvorima iz kojih uzimaš vesti i na taj način ih filtrirati. Kada se pojavio IM Drive, mogao si da budeš, svi smo bili žrtve ona kao problema, ona. Tog hajpa koji se stvorio oko toga, jer je neko napravio grešku u nas i uzeo to. U stvari, to je standardna procedura, ali sve što se pojavi, šalju na... Ako postoji mogućnost da se nešto desilo, šalju na provjeru. Sama vest da su ovi uzeli to da se citiraju je prošla kroz jedan, drugi, treći senzacionalistički naslov, da je na kraju ispao da su oni uzeli to da prave da su prihvatili šarlatana, kvazi nauka. Ali u istom tom trenutku kad si imao 90% medija, čak i ozbiljnih medija koji javljaju to kao bombastičnu vest, imaš i 5 youtubera koji stanu i kažu sačuvanje momenta, zakon o očuvanju energije u zatvorenom sistemu, kraj priče. I na taj način možeš lako doći do dobrih vesti. Samo je bitno što gledaš. Ali ne smiješ dopustiti. Znaš kao? Znaš mainstream medija, izvore to... Ja nemam TV kući već 10 godina. Nemaš TV kući već 10 godina. Ja sam imao profesorku likovnu koji sam imala TV, ono kao... Ne želim ga, nemam šta da vidim tamo. Nemaš ništa. Ne. Samo filmu. Misliš da... Ubacio sam ga skoro i znam. Mislim da se sve da na kritički način upotrebljavati. Da postoji kritička i nekritička upotreba sve. Postoji problem sa TV-om. Sa TV-om ti cijelom auditorijom prenosiš jednu istu informaciju u isto vreme. To je opasno i to je mnogo drugačije nego ove samo informisanje. Se čini da su novine i televizija dugo, kako bi se izrazio, pisali vesti za najglupljeg člana zajednice. To se tebi čini zašto si pametniji od prosječnog. Nisu pisali za najglupljeg, pisali su za prosječnog. Znači za ono prosječnog mediokriteta? Da. Sad, to što si... Kažete, tebi se čini da je to taj najgluplji. Nije. To je prosjek, to je masak. Samo si ti odmakao dalje. Pa imaš problem da se izmestiš iz svoje. Najteže je izmestiti se iz svog stanovišta i svoje tačke gledišta. Koliko ti se čini da oni koji, eto, ne znam ti koliko si o tim pričam, ali da oni, eto, koji ne prati, ne čitaju novine, ne gledaju televiziju, informišu se preko nekih alternativnih medija, su podložni tim raznim teorijama zavere. Pričanja, mislim. Jo, katastrofa. E, može meni voditi.
Oni što gledaju u sunce i slikaju tragove od putničkih aviona i pomrećemo u proskašenosti. Ne, ali imaš mnogo ljudi tipa koji ne gledaju TV i to i kao informuću se preko Balkan Infa. Gdje onda dođu i veruju, ne znam, raznim... To je lepota slobode. Raznim Deretićima i ostalo. To je lepota slobode, znaš, to je zapravo... Ja znam njega. Znaš Deretić? A Petrovića, Miroljuba, Podmač Bata. Podmač Bato je vrlo bistar. Koliko ima sad sa srpska igra? Ko? Balknif? Podmač Bato. Ne znam za njega tačno, nema ni svoj kanal. On je radio za Informer. Pa kako mu ne manjeti svoje što radi? Radio je za Informer i radio video kolumne. Da. Uglavnom vidi, mainstream medija je potpuna nesloboda. Zato što je, sasvim zato što je kamastor. Radi mnogo para da bi ti pokrenuo mainstream medije. Da. Ako treba da imaš dosta novca, imaš posao finansiranja. Vidjet ćeš već kad budeš pravio televiziju jednog. A prosječni čovjek je glup. Hoće sam da radim televiziju. I onda ne možeš pronašati pametne vijesti da. U mainstream medijima. Jer ako preneseš pametnu vijest, šta? Da, neću reći. Sam, kako može neki prosječni smatriti to razmišljenje? Bilo tako? Nije. Da. Ti misliš da nije, ali misliš da jeste. Ne, no, zašto nije? Kod nas nije. Izvini, kod nas nije, u Americi je bilo odvijek tako. Mi sada postavljamo ono što je Amerika bila 70-ih i 80-ih. Prvo rok. Vidiš, kod nas je rok dobio taj fenomen toga što jeste. Kod da. Njih rok to nije. Kod njih je rok samo era jedna. Sad ako bi se vratio u to vreme, zaključio bi da je to mainstream muzika bila nekada. To je bilo isto ono kao danas pustiš. Da, rock je nekada bio mainstream. Svi su bili rockeri jer je to u tom trenutku bilo moderno. Pa su jednom trenutku svi nosili helanke, pa su u nekom sljedećem trenutku svi pustili duge kose, pa su u nekom sljedećem trenutku se još išli. Kad bi se vratio... Pa čelavi, pa fajteri, pa ovo... Jer je to bilo popularno u tom trenutku. To ti je bilo isto kao sada Sandra Afrika. Bukvalno. Su se mi primali te Sandra Afrike? Pa to što je to popularno, zato što je to manje popularne muzike. To je popularno, čovječe. A šta nema dobro sise? Dobro, ajde reci mi šta je pop, ono kao šta ne popularno. Ne mlad Božda. Sad, ne, to su dobro. Ko je popularnije od Sandra? To znaš šta su dobre sisi. Ko je popularnije od Sandra Afrike? U Rogoznici. Leuše, Rogoznici. Cet. Severina. Cet. Kako bre, Severina, ko smo Severina? Severina se gleda, a Sandra Afrika se slu. Ljudi, brkate pojmove. Topite mi mozak mi se topi. Zaboravio sam što se htjela. Idemo pričati dalje o muzici. On misli... Da je odovi bilo tako, ti misliš da nije? Ma nije, bro, nama bi bilo super televizija nekada, ali to nema veze, to nije ali standard, ti, to, znači, to nije naša televizija, tako je. I to je izolovan primjer u svijetu, kao što je SFRJ bio izolovan primjer u svijetu. Jer si imao državnu TV, imaš državnu televiziju koja je jedina televizija. Pazi, BBC je odovek bio ludilo. I bit će zauvek ludilo. U kojem svijetu ludilo? U svakom smislu. U svakom smislu. BBC je vrh. Dobro mi je najbolje svega. BBC je nešto što pusti Monty Pythona u prime time-u, razumeš, ono koji sere po kraljici, po svemu i ovo, ono nema veze. Jer BBC mora biti nešto što je kultura i mi Englezi moramo biti najbolji u svemu tome što je muzika i kultura i sve ostalo. Baba. Mi smo imali RTS koji je bio, pardon, to je tada bilo JRT. JRT koji je bio, koji jeste podružnica BBC-a, mi dan danas dolaze. Da. Tamo i održavaju sprave i škole i kadar i tako dalje. Ali to je tada bila kod nas jedina televizija. A ti si pored BBC imao privatnu TV koja mora da živi od reklama i gledanosti i koja na kraju odvozi od toga da emituje trash program. Poenta državne televizije jeste da bude divna. Naša nije loša uopšte, samo je problem u tome što... Pa bolje, ne, nego, ne sme... bolje nego naša. Vidi, naša ako ti prepustiš... Se. Ti kažeš šta je najbolje. Ne, ti kažeš na krtu tog dokumentarca s krtu ti kažeš da je krt loši od RTS. Kod nas je umreženo mišljenje da je RTS lošije od Hrta. Ali uvijek je tuđe dvorište zeleno. Ali ja ga gledam, čekaj, ja gledam bolje Hrta, ja gledam crno-bijeli svijet. Hrta dalje ulože u ovo, Hrta ulože pare u novu sadržaju. Je mnogo bolji. Mi seriju poput crno-bijeli svijet nećemo imati ovdje, nikad. Imamo bolji arhiv, ali oni ulože u ono. Ne, zato što je glavni bio u Beogradu. RTS je na nivou Nemanjića, ako si gledao Selo gore, baba se češlje i to je to. Pa ne mislim, ja generalno ne volim televiziju i ne gledam televiziju, ali kada upalim ovde, ovo je eventualno to neki ono tipa sitcom, Malcolm u sredini, Simpson to. Divno čudo snima. Meni je PTC bolji pošto imam i malo, meni je zanimljiviji program. Šta ti je bolje? PTC. PTC, RTS, da. Ako vi kažete HRT, mi ja kažem PTC. A da, čekaj, mi govorite HTV. HRT. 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 Onda mi je bilo smiješno prvi put kad sam došao ovdje, bilo je HRT. Šta? Šta je HRT? Kao, pa HRT, na HRT-u sam.
Ko ne? Ej, ali ja vidim i na Hrtu je ona kao slična situacija, kao vrta se jedni tisti ljudi, ono ne znam, ekipa iz Bitang i Princeza. Ono, Rene, Bitorajac, ne znam. No da, ne, pa ja to... Hrvoje i... Ne, meni... Svugde. Ne znam ja te ljude, znam samo Rene, Bitorajac zbog jednog filma. A i ZG80. Meni je to odličan film, jas... E, si gledao Bitang i Princeza? Ne. Jel neko od vas gleda Bitang i Princeza? Film odlična, super. Film je odlična serija, to mi je omiljena serija. Ovo za pitanje još ima. Ti znaš da sam ja gledao... Balkanski pijes. Ja sam gledao Bitang i Princeza jedno 10 do 15 puta od početka do kraja. Pa je to nešto najveće napravljeno na Balkanu. Pa zato što mi nemamo taj tip sitcom uopšte, ne, kod nas ne postoji, mi ne pravimo sitcom, onaj kad nešto i kad napravimo, to je balkanski sitcom. Ono kao ljubav. Andrija Anđelka. Jeste, jeste. Andrija Anđelka je ovaj... Ali, da ja kažem odmah sad, ovdje na portalima i sve, Nova TV je meni najbolja televizija kod nas. Znači, Nova TV, jer su oni imali večernju školu i... Večernja škola, Evropska unija sa Željkom Pervanom, e. I to kad je bilo Pernarom ili Pervo? Pervan. Pervan, dobro. Ne, Pernar je onaj političar. Kad je bilo to sa njim u prime time-u, to je bilo tada za mene, ok, ja idem gledat televiziju. I tad sam ja palio i tad sam ono čekalo da nešto gledam. Zato on ima M kvalitetan, M pametan humor. I od kad je to nesto, mislim, to sad više nitko ne bi pratio. Jel, to je problem. Jer klinici danas ne znaju fore iz Pervana. Da, Pernarom. Per. Sada se ja petam s Pernarom. Čekaj, a jel možda ne znamo za te forice zato što, evo kako ja negdje gledam, ove većinske televizije danas su komercijalne televizije i kao takve moraju da se finansiraju od nečega, finansiraju se od sponsora. Sponsorima je bitno da imaju što veću masu, a da bi imao masu, moraš da praviš program koji je za široke narodne mase. I onog direktora televizije, bilo Mitrović ili kogod, ga potpuno briga kvalitet toga, njemu je bitan samo kvantitet, gledanost. Pa to je kapitalno. Da li ti te stvari ne prave se samo zato što nisu komercijalne? Pa to je državnu televiziju u kojoj se ulažu pare. To je stvar jednostavno ponude i potražnje. Koja će imati priliku da nikada ne ovisi o gledanosti. Znaš kako se čuješ da? Više će voliti ljudi gledati Farmu, jer ono može... Nije Farma, Zadruga je sad. Pojento je tome da treba zapravo plaćati TV pretplatu, jer je to jedini način. Da treba plaćati TV pretplatu, jer je to jedino što može tvoje državne televizije da omogući da ti pruži program koji će biti kvalitetan. Da kao što smo zaključili, ako ti je, mislim, inače imam i neki projekt izradim neku instrumentalnu muziku, ova. Dobro. To je nešto što bi sad svrstao intelektualna palamuđevina. I vidiš, ja znam da moju publiku sačinjava 5% populacije. Dobro. Ukoliko želiš da radiš broj što za 5% populacije, i to sam nategnuo. Da bude cenz. Ti ne možeš da očekuješ od nečega da uspe da samo sebi održi ukoliko je namenjeno u zemlji od 7 milijuna stanovnika populaciji koju čini 5%. E, upravo zbog toga da bih ti čuvao tih 5-10% i da bi što više od onih 90-95 moglo da pređe, to bogaćenje kulture, da pređe onu granicu i da pređe od tih 5 ili 10, ti moraš imati tu državnu televiziju koju ćeš finansirati na takav način da nikada ne mora da bude gledana. Da nikada ne podilazi ljudima. A sada je RTS i Juri gledanost. Jer bunt, pravi bunt, pravi bunt je da budeš pametan kada svi glupi. I to je ono što je jedina ono kao istina na kraju dana. Ovo se zapisa. Bunt je onaj tip na onom Hitlerovom govoru koji sedi ovako jedini, gleda ga. Znaš po fotku? Da, su svi ovako. A on ga... Bunt je... A da, vidio sam to. Opet da se vratimo na Monty Pythona, kada izađe Brian iz pećine da ga proganjaju sledbenici po Jerusalimu. I kaže, ljudi, ne trebate da me pratite, ne morate nikoga da pratite. Ono, vi ste svi individualci. Mi smo svi individualci. Ono, da kao najbolje moguće. Recimo, ta ekipa, oni su mi, meni, su ono kao vrhunac civilizacije. Ta generacija s tog univerziteta. To su sve kao drugari, noš, koji se druže privatno. Jedna ekipa Pink Floyd, Pythonovci, Douglas Adams. Koji piju piju s... Da, a problem u tome je što kažeš, znaš, ono, zašto klinici ne znaju za stariju muziku, to je neobjašnjivo fizički. Zato što nekad si imao problem što nisi imao fizičko dokumentovanje prošlosti, pa su opet ljudi znali za više prošlosti i dublje u prošlost, jer su bili jednostavno izbombardovani sa manjom količinom informacija. Da. Danas ja odem na Yahoo Mail,
kada se izlogujem iz maila, izlazi mi Yahoo prva stranica gdje piše da je ona nova princeza kupila psa. Majkom! Znaš onaka. Odem da kupim cigare, pogledam na svoju stranu. Trivialnosti potpuno. Tolika količina nebitnih informacija sa svih strana. Da li tim svi... trivialnostima žele da nas odmakne od onih sušinskih, pravih, iskonskih problema? Ne, niko ništa nije tu, nije namjerno zlo. Samo se bore za tvoju pažnju. Svi se bore za tvoju pažnju jer je pažnja gledalca najskuplja roba na svijetu. Hvala što održavate pažnju gledalcu dok ja govorim nešto pametno. I u tome je stvar. Samo pažnja i svi se bore za to da žele da pogledaš njihovu reklamu, žele da saslušaš njihovih 5 minuta. Pecaju te ako imate neki feedback, šta biste vi uradili u situaciji, da. Direct message me, ovo ono. Svakog dana izmišljaju nove fore, nove cimenjene psihologije, kako da zadrže pažnju, da ti prezentuju tu informaciju, koja je usput, nije bitno koliko će biti njeno trajanje, bitno da ti sutra možeš da progutaš novu. I zbog toga, preopterećenja informacijama, danas imam i drugaricu koja je 91. godište, koja ne zna ko su Guns N' Roses. A zapravo jako fin, obrazovana devojka, ona kao iz Fina Kuća. Da, se budem za dve ruke. Dobro večer. Dobro večer. Nazad smo. Da, nazad smo posle kratkih promidžbenih spotova. Da. Da li bi vi nama osvirali sad ovdje nešto nakon ove cele priče, da malo opustimo da naše ljude? Srećno zaboravili smo o čemu smo pričali. Da. Inače bi sad jedan problem nastavio nekakvih. Smo rekli da će on snimiti ono što je rekao. A da, dobro sad ćemo posle ove priče. A posle. Posle snimanje. Evo snimit ćemo. Ajde za snimit. Ajde sad ćemo sviramo. Ajde sad ćemo sviramo. Evo prvo ti, ono. Šta? Znate li? Ne, čekaj. Ajmo tri. Znate li priču o Vasi Ladačkom? Ja sam je teko nomad čuo. Jedno 9 dana nije izlazio iz birtije. Kažu da je bio čudna sorta. Inače dobio sam i ovako da tebe dobro razbio. Ovo je ogromna alternativa, sad znam zašto. Ajmo aplauz. Sad je smo sebenici zapravo. Skroz spontani aplauz, hvala, ne treba. Molim publiku da se smiri. Šta će nam sljedeći odsvirati? Da li... Mi smo sljedbenici rada Johna Cage-a, tako da ćemo odsvirati sada kompoziciju 13.32. To je tišina. To je ono kad čute. 15 minuta čutao sam. Da. Ne znam. Voljela si od uvijek likove grubijane, sportaše s tetovažom i u glave obrijane, izigravat Sizifa, za njima obožavaš, penja tih iz korijena, na to ti slušavaš. Sad, gledaš me od prvog dana, kroz neki redni broj, na distanci me držiš, čuvaš za brak svoj. Pravi ulog, mira luka, gdje bi ga sad voć ramota, ne drž se ti njih zlato moj, ne volim ja cure i septane. Jebo me dan, kad sam tebe upoznao, jer dugo mi je trebalo, al sam te iz srca prognao. Jebo me dan, kad sam tebe upoznao, dugo mi je trebalo, al sam te iz srca prognao. O, a šta ona kaže? Znaš šta ona kaže? A budi tu, čekam te, zagrljaj, dolazi vrijeme za nas. Zato ne mrdaj, o starica, to vam želim, al bi prije malo da se proveselim. A sad ide malo glasnije, bre. Pa pjevo me dan, kad sam tebe upoznao.
tebe upoznao. Jer dugo mi je trebalo, al sam te iz srca prognao. Sad ide la la la. Jen. La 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 la. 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 Jebo me dan. La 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 la. La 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 la. Ej! La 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 la. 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 Jebo me, jebo me, jebo me, jebo me, jebo me, jebo me dan. Kad sam tebe upoznao, jer dugo mi je trebalo, al sam te iz srca prognao. Oh, jebo me dan, kad sam tebe upoznao, jer dugo mi je trebalo, al sam te iz srca prognao. Evo mi se više lično Nightmare Stage sa Željkom. Samrđićem. Kako se zvao onaj Splita sa najboljom onaj bre emisijom? Nightmare Stage sa Željkom Malnar. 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 Sve ide na tom. Sve ide na tom. Sve ide na. Samo fali Rodman. A to je neka umetnost onako. Ne, umetnički rađeno. Ono je ozbiljna naučna fantastika, čovječe. Ono je remek djela televizije. Ne remek djela, ono je bilo najspontanije. To je sublimacija svega što je savremena televizija, to je vrh. Evo dođe onaj Ante da se lupi ga bilo stomak u sred emisije. Rodman je onaj transvesti. Rodman, bilo još strašnije gradonačelnik Splita. Okupio ognjem celu ekipu njegovu i pokušao da napravi nosi program, ali nije... To radi što mora biti. Presentura. Tumač je bilo, nisu skontali, nije se primio. Šta? Da se mora? Moćni program se zvalo. Moćni program. Ja znam za noćnu moru, Nightmare Stage sa Željkom Malnarom. Da, ovo je bilo ognjen, a Međic je okupio istu ekipu nje od ovoga Malnara. Da, to je bilo užasno, to je vodila se Maca Diskrecija. Vodila Maca Diskrecija. To je pisali su bre po novinama, kako vam bre prostitutka bre vodi emisiju. Je, ovaj, da su mu dali 2-3 mjeseca, vjerujem da bi to bilo još luđe. Ne bi bilo na onaj fazi. Ali Malnar je imao tu ludost, ali na nekom umetničkom nivou ludost. Da, Malnar je true, a ovaj komercijalni. Upravo. Bilo bi komercijalni, ali nije. Se čulo disonant. Ajde, ajde. Ti si imao, kako se sjeća, neku jako lepu pričicu tamo dok smo bili oko medija, oko komercijalizacije, oko novca i svega. Ma ne, nego, mislim, nije mu to moja priča, nego Frank Zappa u jednom intervju pričao o tome kad su ga pitali kako je moguće da tu tvoju muziku koja je poluslušljiva, da je neko nekad objavio, i to ne jedan, nego 171 album, on je rekao, to je zato što su tada producenti bili ovaj debeli tipovi sa Tompusima, znaš. Koji su imali lovo, ali nisu znali ništa o muzici. Onda kad dođe neki krenac kod njih i kaže, slušaj, imam strašnu pesmu, ne možemo da snimimo, i kažu, pa je probao. Ako prođe, prođe, ako prođe zarade milijone, ako ne prođe, onda nema veze, dođe nešto drugo. I onda su jednom trenutku rekli, ajde da to napredimo, dovešćemo klince koji mnogo dobro znaju posao, znaju šta klinci vole. Jer su oni klinci, oni se razumiju muziku. I klinci koji se razumiju muziku su došli i rekli, ne, ja znam šta valja, šta ne valja, pa što ti sviraš ne valja. Bez pokušaja da vidimo da li to valja ili ne valja. I to su ono prvi influenceri. Danas imamo influencere koji dođu i kažu, ne, ovo treba slušati, ja znam, ja sam mnogo pametan, jer ja sam baš super pametan i vi mene svi pratite, ja vam kažem, obavezno slušati. I pored toga što znamo da narod ono kao gotivo mnogo bizarne neke stvari. Tako. I onda kao, eto to je. Ali mi žele da prati. Ćao. Ćao. Gledajte nam još nešto pjevati. Ja se bojim da ljudi žele. Da ljudi žele, ali ja ne mislim da žele. Znaš šta je pa... Evolucija, on je najbolje riba iz razreda, najpopularnija riba iz razreda u osnovnoj školi. A ne mislim ja baš da ljudi žele, ali gledaj... Plave najke sutra sve kupe plave najke. Dobro, ali eto, gledaj, zašto... Ja imam problem sa tim, sa tom pričom da kao oni daju ljudima ono što narod želi. Meni to deluje kao najbezobrazniji izgovor ikad. To Marić uvek priča, kao ja narodu dajem ono što narod želi. Ne zaboravim da ti, i dalje naš... Hleba i gara. Narod bi možda želio nešto drugo da mu je dato, ali nema pravo da bira. Ja, influenceri su čista stvar ličnog izbora. Ima malo toga da opet govorimo o tome, previše gledaš i svoje pozicije. To što ti znaš šta želiš da radiš sa sobom u životu, imaš
život. Evo, čekaj, ti misliš da narod, da narod treba davati samo ono što narod hoće? Narod treba slušati Rimljane. Ne, ali često ću samo objašnjenje otkud, znaš, uvek kako to nisu informacije nikome nametnuti. Ljudi ih žele. Da je mene nije čuđe. Ili ne znaju ni za šta bolje. Ne, nego si ti nekad uzimao i kupalo i čitao, razumeš, filmsku kritiku da bi vidio koji film valja. Da. To je u principu vrlo slična stvar. Sada danas dođe neki klinac i kaže ti ove Nike su... Da, svi što je u gerilo. Izmešteno iz centra moći. To zapravo uopšte nije loše. Nije. Sad vidit ćemo što se bude na kraju. A sve numera broj 2. A ima još jedan problem. A sada, vokalni... Ne slušaju albume. Da, slušaju pesme, slušaju... Kad se plaćaju, ali kad se obavezno. Hit, možda hit, ok, 3-4 ok pesme, da bi smo popunjali nosač zvuka do kraja, to je nešto neke dve. Da. E kad se desi da ta jedna od te dve postane hit. Jaja, hit, tu se pomeri granice po plovni muzici. Ali, na primjer, Rambo ima deo si... Rambo ima para za plovni. Rambo ima deo si jedan trenutku... Kaže, kupe pesmu i kaže... Rambo ima deo si jedan trenutku rekao da mu je drago što je taj kult albuma nestao. Jer je došlo do trenutka da svaka budala može da izda album. To je budalaška da mogu. Evo mi. Ne, nego kapi vam čemu ta rečenica služi baš. Pa kako? Pa dobro, možda je njemu drago, ali nije dobro za muziku. Nije dobro. Za popularnu muziku nije dobro. A dobro, a za ovu alternativu? Underground neki? Ajde, nazovimo i to popularnu muziku. Ajde. Pa da pop muzika se smatra mainstream. Šta će se režisirati? A sada, numera broj 2, vokalna i instrumentalna sastava, Vampiri. Mislim, možda za karantiju bi malo še. Kad setim si jedla i svega. Zašto bi neko terao Kurt Cobaina da smišlja da snimi tri, ono, kao Smells Like Teen Spirit koji je i snimio tri komada, kad je jedan dovoljen, ne treba ti rekni, imaš Smells Like Teen Spirit. Da, šta ćete još da nam osvijedo? Torpedo. Ej, moja friendice! Ovaj, ko svira? Ja. Ti sviraš, dobro. Odi joja pjeva. Hvatili ste me nespremno prošli put, to je problem. Razumeš, znači ja vam. Pa sluši kako nespremno stavio. Pa nespremno, zašto nisam stavio ovo lepo za gitaricu. Da vata gitaricu. Sam da sedemo pored njega, da. Kako da sedemo? Ali sedite onako kod ne. O, sine! Ovo je nas dva bilo snimljeno. Je snimljeno? Ne, ne vidi se mikrofon, nije snimljeno. Ali ne, tako rosa. Udario je mikrofon, udario je mikrofon. Samo da ga dok je na zemlji. Upalo da se mora se šeriti. Ajmo dalje. Matija, znači, svirate nam torpedo. Jesi ti za dulje moj. Ko peva? Benjamin. Ajmo ovako, dođi joj. Gdje ti sediš? Tu sediš, sediš. Stojimo ovdje s ovim facama. Ti samo pevaš. Da. Ajde, onda na tvojim. Samo sedi ovako. Smo kada. Krenem ja? Ovako, a sada? Se čujem. A sada vokalno-instrumentalni sastav. Rimljanite doma, numera... Kako biš? Torpedo. Torpedo. Vis Rimljani. Vis idoli. Ja isto. Ne, ti si normalan. Ej, moja friendice, kroz ovu pjesmu želim da znaš da u snovima mojim punim te kao moja mama. Puricu nedeljom, tvoj izgled 50-ih, svakim danom hipnotizira i čera da se zaljubljujem i ove stihove pripisujem. Već dugo želim ti priznati potušem, na tebe šiljim ga i umirem dok gledam kad ljubiš drugoga. Pod firmom prijateljstva pod muklo sleđa želim ti ga zabiti, ko ja pančero si Amerima torpedo. Oh, Amer ima torpedo. I zato čekam savršen dan da sprovedem podli plan i uz bokal vina 10 tequila tresnem te u kasko da si uplatila. Već dugo želim ti priznati potuše, na tebe šiljim ga i umirem dok gledam kad ljubiš drugoga. Pod firmom prijateljstva pod muklo sleđa želim ti ga zabiti, ko ja pančero si Amer ima torpedo. Oh, Amer ima
na torpedo. Koliko puta sam ga tako išamarao, automatski na kišu diže se baš svaki put. I sada će Joja... Ili što smo zamislili? Aha, ajde. Niste bili svoj ozbiljni? Ne, bili smo ozbiljni. E sad ti. Numera broj 3, vokalni instrumentalni sastav Rimljanice doma, pesma Prostata. Vi s Rimljanice doma. Boli... Vi si Rimljanice doma. Boli me prostata nakon svake noć sa njom. Urologa posjećujem jednom tjednom. Ni ortoped mi nije strani, svaki dio tijela sam ja. Barem jednom u životu zbog nje sjebo. Jedan, drugi, treći, peti put, dušo slomit ćeš ga ti na pola kao da je prut. Ne mogu od bola ni da hodam, ljubi me sa tu, ljubi me da prođe, znam da čeka me i šesti kut. Sve me zbog tebe boli, u isto vreme ja mrzim te i volim. Boli me prostata nakon svake noći sa njom. Urologa posjećujem jednom tjedno. Ni ortoped mi nije strani, svaki dio tijela sam ja. Barem jednom u životu zbog nje sjebo. Sinoć nam je opet krevet pukao. Komšija me pita da li te možda nisam tukao. Dosta nebe, dosta nebe prostate. Da, bio je to vokalni instrumentalni sastav. Vokalni instrumentalni sastav. Doma i numera broj 1 Sunčnih skala, koja se zove Prostata. Prostata. Ja, ekspresija broj 33. Sada sam još krenuo da snimim. Dobro. I momci momci iz Užica baš puno prde na... Zvali nekad svirate, ono kao na svadbama i to. Evo mikrofon. Zvali nekad. Držat ću ruku, držat ću ruku. Pa kad je dobar mjesec, jedno 6-7 mjesečno. Stvarno? Da, u sezoni. Ja znam da Brkovi se tako zovu kao da svirim na svadbama, ono kao meni ja sam... Aha, to misliš. Da. Aha, to misliš. Aha, to misliš. Aha, nismo znali da na to misliš. To nisu. Aha, to misliš. To nisu. Ja, to misliš. Po narodnim poselima i tako. Pa ne, mi bi voljeli, ali... Voljeli bi, ako da, slušaju ovdje svadbe. Pa niko to ne sluša, ja mislim da niko pametan neće ovo slušat realno. Da, ja ovo ne bi slušao uopće. Joja, odi kaži. Niko pametan ne bi ovo... Inače, mi u bendu svako ima pravo na... Svako ima pravo u našem bendu na svoje mišljenje i na svoj stav, a nije da se diktira to iz moje ruke, tako da... Joja, da li ti voliš naš bend? Kaži da. Da. Baterija. Evo, hvala puno. Sve se pitamo ovako za kraj. Za kraj. Ovo je delo kao da nikad neće biti kraj. Sve više... Bilo je zabavno! E, ali ovo je najzanimljivija epizoda koju sam ono kao imao. To je zbog njega. Ali bez zezanja, onako, i ozbiljni delovi, i zezancije, i baš sve. Odličan si, svaka ti čast, samo tebe. Ja ti. Luka. Da se čuje kako treba, odličan si. Mi je bilo ultra zabavno, jedna od zabavnijih emisija u životu. Kada? Svaka ti čast i samo ozio. Tako je. Ne. Veca je htio da kaže, to je baš bilo zabavno. Eto za kraj ovog intervjua. I lepsi. E, jesi lepsi? Jesam. Ne, stvarno, baš si mladi, imaš puno kose, to mi nemamo. Je liče na Slavko Štimc? Džus mi rekao liče na Slavko Štimc. Ne znam ja ko je to. A imaš potrebu da... Šta? Jel mesiš, šta? Škoda, nije. Nisam li liče na Slavko Štimc?
Ili namijeli za mladog Roberta Downey od Jr. E, pa Brenna, e, bravo, bravo. Brenna Downey od Jr. Imam to. Evo ga snimati. Ćao, Mate. Ćao, doviđenja. Volio bih da za kraj ovog intervjua dati neku poruku moje generaciji, zdravoj generaciji. Možete zajedno, može svako po nešto da kaže kako hoće. Ovo je naš predstavnik. Evo. Idite u drogu i ne koristite školu. Vas dvojci imate djecu? E, jebo me dan kad sam tebe upoznao. Da. On ne zna naše pjesme. Ja sam njega konta kao mi neki intelektualni moment u ovom bandu. Ne. Ne. To je Marin. On je baš intelektualan u našem bendu, nego ima tu jedna sad situacija, mi ga zovemo Peca digresija, znaš. On je meni prije jedno 12 godina počeo da priča jednu priču, još nije izbog završio. Tako da. Hoćeš sad ne završiti. A dobro. Bunt je biti pametan kada svi oko tebe to nisu. Ne, jeste pravo. Stvarno jeste, stvarno jeste. Da. Šta radi ova violinistkinja i saksofonistica? Je, malo je bedak, brate, Jesse. One, znači, saksofonistica svira saksofon, a violinistica je na violini. One se bave, ova na saksofonu ona baš svira. A ona na violini? A i na violini isto, mislim, tim se bavi u životu. One su baš ono svirače, da, to mislim. Mislim sam prvo da tvoru, ali shvatio da je fora glupa. Da, fora mi je užas živi glupa. A gdje se to tako da ja pokušam neki tvoj? Znaš kako ja radim? Ja bacim glupu fora i kažem ova fora je glupa i ja ću da je bacim i bacim. I bacim. Dobro je preživio sam. One se time bave i u Novom Sadu je saksofonistica, a violinistica je u Beogradu. Skratimo, nije mogao doći pošto je Novom Sadu. Da, i sad, baš u trenutku sad dok smo mi odrana imao je probu orkestra, tako da baš nije mogao. Sviru orkestru. Da, sviru nekom orkestru, nikad nisam sad novio. Znači glumio bovu, a svira saksofon, ne mogu znaći se kako to zvuči. Čime se vi bavite van benda? Benjamin studira medicinski fakultet, jako to je jako teško, Benjamin studira medicinski fakultet, to je jako teško, studira se baš dugo, ali dobar student i uskoro će završi. Ja sam filmski i televizijski reditelj, trenutno zaposlen u produkciji, da, mnogo jaki razni film. Sad trenutno moj najpopularniji film je, zove se 250 stepenika, pogledajte, jako je poučen za mlađe generacije. Da, da, jedan dokumentarni film, da, pogledat ću. I naravno, Mladen je kompozitor. Gitarista, kompozitor i producent. Najbolji gitarista u Beogradu, sigurno. Ti si basista u grupi? Pa ja nisam imali drugog. Svi basisti su tad bili zauzeti, ja sam uskočio, pa eto. Ja, što nema više ritam gitare u bendovima, nešto je to malo. Ti si kako nema svira ritam gitare? Ti si ritam gitare, nešto da retko mi delo mnogo. Pa retko on svira, zato što mnogo više voli da ko brega ovako. Ajmo svi, znaš, ovako, bajera, da. Ili bajega. Brega, bajega, ima ti. Ajmo se svi. Ajmo. Zvezda. Pa, to je meni u našem bendu. On je naš bajega. Sudio da pevaš Dinamovu pesmu sred Beograda. Koju? Dinamovu, Hajduk. Pa ne navija on za Dinamo, ni za Hajduk. Neku Hrvatsku. On navija za Vartex iz Varaždina, to je ozbiljno. Ja imam situaciju. Vajsan je iz Varaždina. On je iz Varaždina. U Splitu, postoje ozbiljne moguće za Splitu da bi batine. Prema Varaždina, neko mi iz Beograda je iz Užica. Pa sam iz Užica. Ti si iz Užica, ti si iz Beograda. Ne, ja sam iz Užica. Samo što sam ja došao 98, ja on 2008. Ti si iz Varaždina. Varaždina. Da. Ne bi verovalo. Nije u Sloveniji. Malo nije u Sloveniji. Nije u Sloveniji. E, odlično. Ovo je crklo. Nije u Sloveniji. Ovo ćemo produžiti onda. Dobro. Snima, ima gore. Da, ima ovo. Nije u Sloveniji, na sjeveru, ali skoro u Sloveniji. A mi smo iz Lokajkavci i zajedno... Jer pevaš, je moj druže Mariborski, sreo sam te pokraj Save. Ne, mi sa Mariborom imamo dobre odnose. Ti igraš Vidnik i Princeza. Znaš tu pesmu? Ma da, ali ne bih da ukova to, mi smo jedna multietnička atrakcija band, tako da mi... To je pesma Maribore, pita je tamo. Maribore, pita! I još je bubnjar, Marin. E da, to je naš omljeni član. Da, on je malo onako baš... Lud. Ne baš daleko. Da. A nije on farba kosu šerpa plava. On je lud. Šta je on? Farba kosu šerpa plava. Šerpa plava, plavo kao šerpa. Kaže šerpa plava, ovako. Da, on nije baš ono. Šerpice, frizuru? Da, nije mogu. Ne, njemu treba malo duže u bendu da neke stvari shvati. I, a ne mislim, ja to kažem isto zato jer je on iz Varaždina, pa nemam taj neki. Ali on iz Varaždina. Da, mi smo varaždinski užički band. Da, mi smo varaždinski užički band. Opiši smo iz Zagreba. Hvala Bogu nismo, ali Marin nije ovak malo spori. Kako je došao u kontakt s Markom Kohnom?
Duga priča. Trebali smo snimiti, ja sam trebao snimiti jednu pjesmu, akustičnu, pa je onda pozvao sam ga na oprošeni koncert mog benda, kada oni još nisu bili ni u planu. Da, imali smo tad. I onda je Kon vidio cijelu priču, dve pjesme su tad postojale, Vino je rakije, Noćas nije sama, i njemu se cijela ta priča sviđala. I onda smo krenuli raditi, ali smo ostali na kraju samo Marin i ja u tom bendu, smo se raspali. Ja i Marin smo odlučili nastaviti, raditi neki drugi pravac, a gitarista i basista iz drugog benda su odlučili svoj bend, Fire Nut. To znači kao neki Šarlo Krobata. Ko? Šarlo Krobata. Šta je to? Sad ću ja da pomoći. Niko. Kao ja, iz tog benda je posle se izvukla MKV i disciplinski neki obični bendi. No, uglavnom, i da sam ti komplement. Preopterećen je informacijama, mislim, ta medicina. Da sam ti komplement, kaži. A, hvala puno. Pa su onda, Marko je, Kon je zadužio Pecu da nađe gitaristu i basistu. I onda je Peca tražio gitaristu, a njega je povjerio da traži basistu. I normalno, niko pametan nije odlučio svirati u tom bendu. Pa smo i njih uzeli. Pa su oni došli u bend. Da. I vjerojatno im se sviđala cijela ta priča, da. Ja se nadam. Ne. Ne? Da. Dobro. I žao mi je da sam prvi album većinu muzike i teksta pisao ja. Pa žao mi je zato jer meni to nije bend. I zato mi je drago i veselim se drugom albumu. Jer sam je napisao krnji kostur, najobičniji kostur. A svima sam povjerio da pokažu svoju kreativu. I već sad znam da će to zvučati stvarno bolje nego prvi album. Tako da, iskreno mi je drago što ste vi u bendu. Često. Samo moramo vidjeti kako da još tog Marina zamijenimo, jer Marin baš ne paše se, ne? On je čudan. Golan. Ne, mislim, bilo je stvarno, kako sad bilo, bili smo, ne, ozbiljno, bili smo na Beer Festu, mislim, ja spavam, ja se probudim oko 4 u sobi, i probudim se oko 4 ujutro, ja vidim Marina stoji, gleda me, i onako, dira se. Pa ne, mislim, znaš, ja pitam Marin šta već, ništa. Živo, ovo ćete kat, ovo neće ti. Pa mislim. Ovo ne može ti. I da sam shvatio da tu sanim s Marinom. Kako mi je ovo zajedno s njim svaki. Razumiješ, koji nam digineri? E, ali mi ima vrlo Kone rekao, e, super što si ga zvao, on je super zanimljiv lik. Ko? Kone meni rekao za tebe. Hvala. Ovo moraš se za Marinu pokazati. Da, dobro, mislim, mi znamo da Marin ima homoseksualne sklonosti, nema ništa protiv toga. Nego, kad ja je da nas vaci na Benija, to je malo... Da, mislim, ne, sve to počelo, ali ljudi, ovo je istinita priča. Bez sad, znači, ovo ne mogu izmisliti. Bili smo kod mene, na tom oprošenom koncertu i cirkali smo. I bila neka cura, da sad ne spominjem imena. I normalno, a neću reći, NŽ, mužičanka. I ja sam bio... Ulica kuće, broj, to je jedno dogleda. I mi smo se, napili smo se i ja sam mislio da je ona meni ušla u sobu. A Marin je tad imao istu dugu kosu kao i ona. I Marin onako ima malo ženskastu građu tijela. I nema dlake po tijelu. I on se legne i ja sam glav, i ja u glavi imam, to je ona. I ja kao pipnem. I on kao ovako, znaš. Ja rekao, onako zavučem ruku, malo ne osjetim dlake, osjetim žensko tijelo. A i ona isto ravna, pa sam mislio da je Marina već si sad njegi. I ja ovako povučem Marina. Majke mi mile, ja povučem Marina i ovako ispred lice. I on meni kao, šta radiš? Ja kao, izvini, mislio sam da si žensko. Evo sam ti kliše na jednom. Ne, neka si sine slobodno. Ovo je savršena odjava. Da li bi za kraj, on sad stvarno dali neku onako ozbiljnu poruku moje generacije? Ajde, to može. Oćiš ti? Ti si rekao da. A njih dvojica? Rekao sam ja. A, ja moram isto ozbiljno poruku, ajde. Nešto, ne moraš, ali ono kao bilo. Oću, znam šta ću reći. A poslije ono pričam. Pričam, bre, što se ide. Pa znači, neka moja poruka uglavnom za mladu generaciju bi bila, ljudi nemojte dopustiti da rock and roll muzika i punk muzika umre. Podržite bendove, idite na svaki koncert, jer se tu stvarno može svašta dobro čut, možda se neka poruka, uvijek je zezancija, popije se, nikad nećete doživjeti neku neprijatnost, neugodnost, tako da, evo, to bi bila neka moja poruka za vas. I čekirajte naš album, pogledajte 250 stepenika, poslušajte i moj album. I da, poslušajte sve što smo mi radili jer se bavimo sa svim nečim ostalim.
Sve radi. Jo, ja moram reći nešto pametno. E, poruka je, izađite iz kutije. Pao je gol. Pao je neki gol. Zvezda. Zvezda igra. Hvala vam što smo radili ovaj veoma zanimljiv intervju. S ovima trojici. Ovo je prva emisija da imam troje ljudi u kao intervju. Slučaj. I mislim da već treba da završamo ovo, da ne eskaliramo nešto veoma pogrešno. Mora se pecati čečeška doma. Vi, dragi gledalci, pogledajte ostale epizode moje emisije Zdrava generacija. Ako ste srednjoškolci, ulazite ili izlazite srednje škola i imate bunt u sebi, imate želju da menjate neke stvari, Vane, smiri se. Ako imate želje da menjate neke stvari, javite nam se da zajedno učestvujemo u platformi Zdrava generacija, da stvarno zajedno pokušavamo da popravimo probleme koji nam muče. To je to. Doviđenje. Dolazi dan, dan koji čekam ovde zakopan. Ovi ljudi su valjda zaslužili bolje.